zostawiła jej auto. Nie, czy on do szkoły. Właśnie, się tam nie skoczyły, czy by ci za to skoczyły. Ja mam oczy, czy nie. Jest kiełcz? Tak. Oče da iskoči glic. Pa nek iskoči. Pa ne, ne smije da iskoči. A kad je stao očica? Nemoj, to im je trener dobar čovjek. Probaj, ajde. Ne, to ništa. Ali ovo je na landscape. Ima landscape? Pa ima. A, pa stavi auto. A blic iskoče, neće da iskoče. Ti ga vratiš kad iskoče. Pa iskoči će i okinut će. Nema veze. Probaju dole pol, da ide. Pa piše mi ovde da će da bude blic, šta da probam u pol. Pa neće. Sad oće, sad oće. Neće. Znate, je slijep, viš da je precrtan blic. I sad kad uradim, to će da se desi. Nije to za blitko. E, pa da. Ubacim ovaj mod što piše M. Mamo. A tu fokus se izgleda. Samo kad bi se on malo smirio za sekundu.
Thank you.